Gospodine Mančiću, nismo slučajno ovde. Ovde je malo pre bila veća grupa radnika tu pored semafora vaših. Bili ste otvorili ovaj poklopac i bilo ono za crpna ona pumpa. Radi se o nekom incidentu, pa ćemo zbog toga odavde da krenemo u razgovor, a da napravimo, da podvučemo liniju da li je sve spremno za početak grejne sezone. Dakle, šta se ovde desilo kod semafora? Pa vidite, mi smo počeli već i pre prvog sa hladnim probama, punjenjem sistema tamo gde je bio ispražnjen iz određenih razloga i na ovoj lokaciji, znači koja se greje iz kotlarnice ATP, povećali smo pritisak u instalaciji i ustanovili smo da nam je ovo kritično mesto bilo i prošle godine, a i sada smo ustanovili da je došlo do curenja, do havarije. Vidite, ovde je rađena raskrsnica prošle godine. Mi smo tu imali probleme raznorazne zbog toga što je i izvođač radova i krenuo u realizaciju te raskrsnice bez saglasnosti toplane, pa smo mi prekinuli malo te radove da bi sve to sa njima dogovorili. S obzirom da je ovde kanalski razvod cevi sa cevima starim, znači preko 30-40 godina, upozorili smo izvođača radova i pismenim putem i usmeno. Međutim, on se nije držao tog dogovora, tako da su ovde radili svojim teškim mašinama, valjcima, što se na kraju pokazalo i loše što se tiče naših instalacija. Mi smo preduzeli sve mere da ne bi ugrozili grejnu sezonu. Tu ekipu koju ste vi videli, pozvali smo i građevinca. Očekujem da planiramo popodne, da krenemo sa otkrivanjem tog kanala cevi, da bi sutra zamenili cevi i osposobili ovaj deo toplovoda za bezbedno rad. To tu negde kod ove šahte ili... To je šahte koju možete da snimite, da? I same ulice. Nadam se da nije na ulici, jer mi smo tu već menjali cevi. Nemojte samo kažete da ćete ponovo kopati. Mi kopamo, popodne ćemo kopati, ali ne preko ulice, znači do ulice, između šahte i ulice. Izvođač radova tu i na to je bio upozoren. Struju, kablove je vodio kroz kanal. Sve su to stvari koje kod starih, znači toplovoda, mogu da ugroze funkciju toplovoda time što je sad zaptivenost pogoršana, sliva se voda, voda, cevi, mineralna vuna, jasno vam je, sve to intenzivira koroziju. Smatram da je to baš u tom delu, u otvaranjem šahte smo videli velike ideje. Upravo iz tih razloga došlo do havarije. Ima i drugih kablova, drugih vodova, da se nešto ne poremeti? Pa ima tu drugih kablova. To je šuma vodova? To sad, šuma vodova, to sad nije... Neće biti, kažem, problem. Nije problem što se ovog dela tiče. Ponovo ponavljam, nadam se da je to tu negde do same ulice. Dakle, ovde ćete danas popodne raditi. Da li eventualno zbog radova će biti nekog isključenja struje, vode, nečega, ne, ili neće ne. Biti potrebno? Što se tiče isključenja struje, vode, neće biti potrebno. Normalno, izvođač radova je dužan da postupi po propisima pozitivnim kada su u pitanju takvi radovi, bit će to obezbeđeno. Nije to neka intervencija, ja očekujem za 2-3 sata, s obzirom da će tu morati i ručno da se radi, da? Za 2-3 sata da nama bude omogućen pristup samom kanalu, otvoren kanal, i da ujutru, tokom dana, mi zamenimo te cevi koje su havarisane. Faktički samo na trotuaru će se kopati? Samo na trotuaru, ukoliko bude potrebe, mi nemamo gde. Znači, mi ćemo možda zaći malo ulicu. To će se sve pokazati i videti kad otkopamo. S tim što imamo mi tu još jednu stvar, mi sa Strabakom, Strabak Lokstor konzorcijom, koji je glavni izvođač radova ove KFE4 programa svih ovih toplovoda, imamo i ugovoreno asfaltiranje. Tako da ću ja iskoristiti tu poziciju da mi saniramo i dovedemo u ovo stanje koje sada vidite, ovu površinu, da ne čeka neki kasni period.